zašto nauka i istorija se prikazuju u našem društvu na najdosadniji mogući način. Ili se uopšte ne prikazuje? Što je možda još gore. Pa u školi učimo istoriju na veoma dosadan način, a istorija po meni najinteresantnija stvar ako se pristupi na pravi način. Čitajući tvoje knjige i pričajući sa tobom, pratajući tweetove i pomalo baveći se na sličan način istorijom, ukapirao sam da je samo problem u uglu gledanja. Prvo i osnovno je, uopšte i generalno, istorija spada u deo nauke. I uopšte nauka i obrazovanje i uopšte kultura se slabo, ne samo da se slabo crpi i emituje, već se slabo i upije u narodu. I onda posebno kada smo zatrpani s ovim medijima koji bukvalno nas... Idiotiziraju. To je jedna agresivna medijska scena trenutno sa raznim, od reality, kvazi naučnih, naravno sportskih, političkih, zabavnih i svih ostalih žanrova, nema mesta za nauku, kulturu, obrazovanje i umetnost. I onda kada i ono malo ima mesta, i ako se to malo mesta potroši u neku klasičnu, onu običnu formu, to ne dolazi do naroda, to ne dolazi do ljudi, posebno ne dolazi do onih koji bi trebali da se malo uzdignu, usavrše. I zato smo se mi, ja lično, opredelili smo se za jedan način edukacije i obrazovanja naroda kroz malo popularistički, odnosno malo sa dozom senzacionalizma. Jer iako ja nisam pristalica lično senzacionalizma i ne volim te vesti takve, ali izgubio bi bitku da možda naša vest... U buri informacija bitna i dragocena vest. Jeste. Ostane nevidljiva. I onda smo primenili taj jedan način, malo nijansu senzacionalizma i naravno opuštenog rečnika koji može svako da razume i da ga zaintrigira, da on nastavi da odsluša tih 30 sekundi. Mi samo tražimo 30 sekundi pažnje, mi ne tražimo sat, dva, pet, jer ako ih u 30 sekundi zagolicamo, onda smo pobedili, možda će oni sami da nastave da istražuju. Naš razgovor će u pokušaju imati sljedeću strukturu. Da pričamo o divnom projektu koji je Srpska naučna televizija, koji je, da kažem, upgradeovan u Brains. Da pričamo o tvoje 4 knjige, to je taj jedan segment. Onda sljedeći segment je tvoj, da kažem, taj business coaching, to što si od uvek se razume u biznis 10 godina bolje od gonjeg one, ove koji se razumeju. I ono kako si kao mali se zainteresuo za elektroniku, korak po korak. I da recimo krenem od onog tvog change is hard, kako si završavao sve svoje mailove. Stagnation is little, no little is. Is fatal. Promena je bolna, da bi gledalcima, da bi našim dragim tvojim pratiocima objasnili, moja filozofija da je promjena jeste bolna. Promjena u načinu ponašanja, u načinu života, u učenju, u sistemu, u radu, u ophođenju prema ljudima. Promjene su strašno bolne. Kada treba da se, posebno ako se menjate radikalno, u smislu s leve na desnu, s desne na levu, jer život savremen traži nekada i takve promjene. Ali je stagnacija, ako ostanete, stagnirate, to je fatalno. Reci mi, Srpska naučna televizija, jedan divan projekat, sam imao sreću da pratim od samog početka, možda ne od onog kad ste... I da pomogneš. Pa dobro, hvala. Na samom početku ste iznajmili onaj stan kad ste snimali malte neko kod Đenka, pa si ono bootstrapovao sobstvenim sredstvima i energijom kad si motivisao ljude da se uključe. Šta ti je ideja bila? Jer malo ljudi stavlja opšte dobro toliko visoko na listi prioriteta. Mi smo to krenuli, lančana reakcija se desila. Prva ideja je bila da okupljeni oko mene, ja sam već godinama pre toga, pre 2005. 6. 8. i tako dalje, okupljao genijalce oko mene, privatno. Družili smo se, sakupili smo se četvrtkom, uveče smo imali neke neformalne sastanke. Želja mi je bila, imajući u vidu da sam tada bio u biznisu i u visokom biznisu, da primetivši da taj visoki biznis nema kontakt sa tim genijalcima i da je znanje vrlo potrebno da se napravi neki most između tog znanja i privrede, u okupljenju tom sam došao na ideju da bi trebalo nekako da se formalno i okružimo, objedinimo kroz neko udruženje. I mi registrujemo udruženje, misleći da ćemo kroz udruženje lakše da promovišemo te genijalce, da ćemo lakše da predstavimo javnosti. I tako smo mi krenuli u stvari sa udruženjem Komitet znanja Srbije. Međutim, kada sam video
2008. 9. 10. Ne mogu da se probijem u medijima sa tim pričama. Nije interesantno, nema golotinje, nema skandala. Nema, nikako nema. Obećaju mi, ja kažem, ova je devojčica osvojila biologiju, na primjer, ne znam, prva na Balkanu. Ja, super, sutra će vest, izađe na mala šlajfna, a na dve sljedeće strane izađe vest, on ne znam, ovaj, udario šamar ovome na televiziji ili šta znam. E, kad smo vidjeli da mi ne možemo da se pobedi, da ih pobedimo, onda smo odlučili da im se pridružimo. I mi 2011. pokrenemo ideju da kada već pravimo, da napravimo mediji koji će promovisati ovo što niko neće, što nemaju vremena, što ne žele. Prave vrednosti. Tako je. I mi to nazovemo Srpska naučna televizija. Odemo u tada RRA, se zvala agencija. Oni kažu, znate šta mi imamo tada, ne znam, bilo je 200 televizija registrovanih, još nema niko da je registrovao. 199 su netematski, samo si... I mi kažemo, znate šta, mi bismo se bavili promocijom nauke, obrazovanja, kulture, specijalizovani bismo bili za to. Ovi zasedaju i kažu, znate šta, postoji mogućnost u zakonu da to registrujete. Ako to registrujete, mi ćemo vas osloboditi plaćanja neke takse koja inače bi trebala da se plati, kao što komercijalne televizije plaćaju. I nama to bude jedan bar mali pomak i trunka nade da ćemo uspjeti. Naravno, mi smo, ja sam elektroničar, ostvari, nastrojen sam elektronski i tehnički i moji drugari i ljubitelji te ideje su vrlo dušno sjeli i napravili jedan plan i program kako mi od praktično nule da krenemo i da napravimo televiziju. I mi smo to uspjeli, jedna po jedna emisija, druga, treća, peta, šesta. Srpska naučna televizija ušla u domove bez pomoći ikakve neke institucionalne... Žuljevi ti zašli od kucanja na razna vrata i, ne, i od dežurstava. Svi su nas udarali po ramenu, niko po džepu. I mi smo jednostavno bili srećni što smo bar eto sami sebe reklamirali, da kažem, promovisali i predstavljali te pobednike svih takmičenja, te klince, genijalce, te umetnike, te vrsne zanatlije ili već ko je bio sa nama u udruženju. Malo po malo, malo po malo, Srpska naučna televizija je zavredila pažnju. Nismo znali kako da se, ja sam osmislio da način ovaj, finansiranja koji je tada bio inovativan. I ne samo i finansiranja, nego osmislili smo inovativan način funkcionisanja kroz upravljanje, kroz rad, kroz finansiranje, kroz jednu viziju marketinga. To je vrlo interesantno. Interesantno je toliko bilo da pre nekoliko godina kada je jedna udruženje mladih naučnika iz Amerike putovalo kroz Evropu, ono je zaželilo da svrati u Beograd i nama su se obratili da svrate da vide kako mi to radimo. Ja sam ih dočekao, vodio na jedan ručak, vodio ih u našu televiziju, objasnio im, pokazao sve i to je prošlo. Posle 2-3 mjeseca iz Amerike, iz te univerziteta, ja sad Arizona ili ne znam kako, odakle ovaj, mi stiže mail da bi jedan magistar nauka, žena, devojka jedna koja je bila magistar nauka, želela da doktorira na temi i da bude ovaj, sa posebnom obrađivanjem kako je udruženje Komitet znanja Srbije napravilo naučnu televiziju. Znači, vaš projekat je tema za doktorat na jednom od veoma prestižnih univerziteta. Da. To je to bilo nevjerovatno. Ali kažem, ta inovativnost koju smo uneli kroz taj rad gde su volonteri se priključivali, a konkurisanje na javne pozivi, konkurse gde smo projekte prikazivali, ako pobedimo, onda oni više nisu volonteri nego su honorarci. Ja nisam mogao da obezbedim. Samo finansirajući delovično i prećutiš koliko muke si dao svoje velike, para. Muke su bile velike, nema gde nismo obilazili, kukali, ne kukali, nego dražili pomoć, pokušavali da urazumimo, ali nismo to uspeli. Meni je briljantan način kako pojedine tvoje emisije, odnosno kad prezentuješ tu neku decu, kako onda ovo državno ili gradsko okruženje, jao, gle šta mi imamo i onda kao, ja, mogli bi ovoj deci da damo stipendiju, to je divno. Bezbroj primjera. Imamo u Nišu, znamo na dva brata. Najbliznaci, oni to divni, moji drugari sad. Ove, jednom prilikom sam se zatekao u kafiću gde sam pričao sa neupotrebljivim momo kaprom, bio je pijan. Mislim, što nije teško momo pijan, momo kaparu 11 uveče, nije to nešto dramatično. Nisam znao što je u Nišu, a i nismo se nešto detaljno razumeli. Onda je izašao intervju njegov u Narodnim novinama u Niškim, ono na dve, tri strane, nastavna strana, i po 10 da pijemo kafu ponovo u Nišu sutra. Tako, da. I kaže, znaš da, kaže, ne volim da dajem intervjue, ovaj, danima posle pričam sam sa sobom šta sam hteo da kažem. Smatram da je vrhunac
evolucije muškarca ne da reši, nego da izbegne problem. Ja sam emulirao čega sve mogu da se kajem kad završim ovaj intervju, razgovor sa tobom, podcast, kako se sve ovo naziva, pa sam se onako, da ti kažem, mi se znamo dugo, ali sam se ozbiljno ubrizgao u tvoj život, onako, potrošio sam dane i po stvari koje sam mislio da znam, pa zvao sam ti kumove, drugare, mislim, ono, bio sam malo private investigator i mislim da sam onako, po prvi put imam malkice tremu kad treba da pričam s nekim drugarom, mislim, ove, manje više sad postaje formalno, jer će da nas gledaju na ovome, na YouTube-u, samo da kažem. Onda, osim tih tvojih interesovanja za da predstaviš naučnike i nauku na, na televiziji, vi ste to posle skalirali i to se sada zove Brains, da bi bilo lakše prepoznatljivo. Da. Evo, ja bih sad isključio ekskluzivno da ispričam, pošto sam ovako uveden u priču, pa da bude i u ovoj emisiji za gledalce interesantna tema. Mi kada smo, ja ne bih pokrenuo Srpsku naučnu televiziju da nije postao jedan čovjek koji se zove Vladimir Lučić. On je tada bio šef u Telekomu. Na jednu ručku, moj drugar prijatelj, na jednu ručku on je rekao meni, Žiko, kad si već mlatiš sa tim ljudima, tvojim genijalcima, što ne napraviš jedan medij i da ti to promovišeš? On nije ni završio rečenicu. Ja sam već imao sliku toga. Jer mi preduzetnici to vrlo brzo sklapamo te koskice. Ja sam odmah znao šta ja hoću. Vlada Lučić je tada nas pomogao i dao nam uslov da uđemo u Telekom Srbiju tada. I Srpska naučna televizija se počela emitovati u Telekom Srbiji. Međutim, vrlo brzo, 9 mjeseci nakon toga, 2012. kada je dolazi do pomjeranja i dolazi novo rukovodstvo u Telekomu Srbije. Koje ne vidi vrednost? Na mjesto direktora dolazi gospodin Ćulibrk, koji nakon nekoliko mjeseci mene poziva i kaže da od 180 televizija koliko se emituje u Telekomu, mi smo na 90. mjestu, što je meni bilo vrlo impozantno, jer nisam do tad znao ni gde sam, ni šta sam, niti smo jurili mi rejting da gledamo, da pratimo. Teško imati rejting sa naukom. Je li teško imati sad? Ali kad sam čuo da sam na sredini negde, to je bilo divno. Za nas klince koji smo nema od nule vest. Krenuli da mi budemo bolji od, ne znam, pa ja sam bio, on kaže, ali mi nemamo. I sad oni su nama davali mesečno, ja pa sad ovako iz glave pričam, negde oko 5000 evra sa kojima smo mi krenuli tih prvih 8 mjeseci da kupimo kameru, to je sve skupo, mikrofon, kablovi. Kaže, mi želimo da vas izbacimo iz sistema i to vi nama ne trebate i to je to. I taj dan je bio šokantan za mene i za mog kolegu koji je bio na sastanku, gde smo mi njega praktično na kolanima molili da nas makar ostavi u sistemu, bez ikakve nadoknade, bez ništa, bez i dinara da nam daje. Samo da nas ostavi, jer sam znao, ako nas izbaci iz sistema, mi ćemo biti nevidljivi, mi nećemo moći ništa da uradimo dalje. On je malo razmišljao i rekao, ok, ostavit ću vas u sistemu. I to je bila 2013. godina. Bez dinara, na pola projekta razvijenog. Mi smo imali do tada kupljeno 3 kamere, 3 mikrofona, ne znam sad ovako pričam. To su skupi u sistemi, playeri, ljudi, softveri, razni uređaji koji vam prebacuju to na emitovanje. Mi smo to sve sami morali da krpimo i da pravimo. Ostali smo na jednoj ledini. Ja sam krenuo onda u razmatranje kako to da nastavimo. Muke. Počeli smo da konkurišemo, počeli smo da pišemo projekte, imali smo veliki broj aplikacija, mali broj koji smo dobili, jer nismo se opredelili politički, smatrajući da je to što mi radimo iznad politike i da je to daleko iznad. Nebitno sada mi moramo da promovišemo bilo koga levo, desno ili gore dole, jer oni klinci su stvarno iznad toga. Ništa nismo uspjeli da uradimo. A imao si zicere da uđeš u politiku, by the way. Pa, mogo sam uvek, ali smatram da ovo što mi radimo i što ja radim je stvarno vredno pažnje. Završavam ovu pričicu interesantno. Zašto? Zato što kada smo došli do iznemoglosti, 2017. 2018. kada sam teo da dignem ruke više, jer nisam znao ni na koji način, istrošio sam i energije i svoje sredstva i žena je htjela da me izbaci iz kuće. To je jedna agonija opšta. Bio si ko maltene narkoman u kući, samo se izvlači iz kuće.
da finansiraš. To je za ljude koji ne razumeju preduzetništvo kad gajite bebu u biznisu. Sada vi morate da presečete da to što ste investirali, ulagali toliko energiju da morate da ili da odstranite, da krenete jedan novi put, ili ćete još male nadu imati da... Digresija, kad sam pravio svoj softver, ženi, deca su smatrali kad sam prodao stan da bi finansirao, da bi bootstrapovao, stan koji sam sledio od oca, hteli su da apliciraju da misle da uzme poslovnu sposobnost. Pa eto, to znam za osjećaj. Tako da taj osjećaj je vrlo čudan. Ljudi ne mogu da razumiju obični građani ako se ne bave biznisom. I ja sam u onom trenutku došao na ivicu da to ugasim i onda sam pomislio, rekao, da poklonim. Poklonjam televiziju. Ja sam pokušao da poklonim Beogradskom univerzitetu televiziju. Nisu razumeli. I sam smatrao da Beogradski univerzitet ima 31 fakultet je članica tog univerziteta, da svako da po 100 evra mesečno od tog fakulteta, za 100 evra nije ništa, imali bi 3100 evra, otprilike bi ja sa tim parama mogao da uklopim osnovi neki rad, da ta televizija nastavi, da promovišemo Univerzitet Beogradski, možda bismo na šangajskoj listi bili još bolji, pa bismo onda niški, pa ne znam ovaj, ne znam onaj. Nisu imali. Onda sam otišao na FON, Fakultet organizacije nauka, koji je također bio jedan od, i danas je verovatno ekonomski situiraniji u odnosu na... I inkubator dobrih ideja. I inkubator dobrih ideja, da pokušam da njima, oni ne, nikako to nije bilo poželjno, nije bilo interesantno. Ja sam otišao kući i rekao, gotovo, to je to, nema potrebe više da gađamo. Sutradan, kao grom iz vedra neba, dobio sam poziv. Gospodin Dragan Šolak, kaže, Žiko, mi pratimo šta vi radite. Da li biste vi želili da mi pomognemo i da napravimo šta vi želite i kako zamislite i kako hoćete? Ja sam mislio da je to neko moje ekipe... Da te zezuju. Da me da skrivena kamera, da je moguće. Ja sam otišao, oni su rekli šta vi želite. Ja sam domaćinski napisao da bi želao da me izbace u etar van Srbije, u Evropu, da pokušamo na satelit idemo, da pokušamo ex-Jugoslovenske republike da me ubace. Želao sam da rebrandiramo taj kanal, da se naši genijalci sada vide i u drugim zemljama. Napisao sam domaćinski spisak, sve što sam tražio, dobio sam. Preko noći. Rekli su, idemo u to. I to je bilo, to je nit koja spaja. Dolazimo na početak priče. Sada Vladimir Lučić, moj prijatelj, je direktor Telekoma Srbije. Da nije bilo njega, ja ne bih pokrenuo, mi ne bismo imali, Srbija ne bi imali taj kanal. Da nije bilo Dragana Šolaka, mi ne bismo nastavili, ne bismo usavršili, ne bismo imali i dalje jedini kanal koji se bavi promocijom obrazovanja, nauke, umetnosti i kulture u Srbiji. Jedini. To možete progledati i na spisku REM-a koji daje i dalje dozvole i mi smo jedina dozvola za to. Neko oni što bili kao deči kanal pa su napravili... Da. Ne, toga nema. Oni me pitaju, Žiko, se pojiš konkurencije, pa ja čekam konkurenciju. Tebi bi odgovaralo? Da se napravi takva kultura. To bi bilo divno kada bismo imali još nekoga, ali nema takvog ludaka u Srbiji da pokrene i da to radi za sad. Ja tu priču pratim i volim, ali ima niz segmenata koji bi volio, ovako da sam gledao šta ima po internetima, šta si ti pričao i generalno nisam zadovoljan jer si u svakom svom gostovanju bio jednodimenzionalno sagledan. Prođe će vreme, poslije nekad počeš da te mrzi, ljudi neće saznati šta si sve radio. Ajde da protrčimo ovo što, mislim, tebi je dragoceno, ali imam u vidu da. Svašta nešto da te pitam. Ti čitaš, mislim, ja čitam, ali ti čitaš ono 8 sati dnevno i sviđa mi se da si jednom prilikom rekao da žene i ćerke prave se da si normalan. Mhm. Tako se ponašaju pre mene. Dobro, čito. Da. Reci mi, kako si ušao tu priču s istorijom? Ti si napisao 4 odlične knjige, sve 4 imam, 2 sam čitao. Ovo liste mi, jer ja kupujem jako puno knjiga, baš kad mogu te pozovem telefonom, ne mogu ti baš čitam celu knjigu. Da, ba, dobro. Kad imam tu privilegiju. Kako se, da objasnimo publici, tebi rodila ta fascinacija? I šta je bio Beograd to između dva rata? Ljudi ne znaju da je Beograd bio Las Vegas Evrope, da je Beograd bio najjači grad. Ima priča, ima takvih primjera još u mom istraživanju. Zainteresovanost i jednostavno ogromna, ogromna želja za znanjem i saznanjem. Ne samo u oblasti istorije i istraživanja događaja koji su meni interesantni. Ja ovo sve što radim, radim ono što je meni interesantno. Nikad nisam radio nešto što sam dobio naloge da radim, a meni da nije interesantno.
Ta ogromna želja za saznanjem me je vukla, ne samo kažem u istraživanje, već u razne hobije i u razne nauke i u razne neke dešavanja i neke veštine i tako dalje. Ali evo kad smo već dotakli istraživanja, od kad znam za sebe, sakupljam priče, gledam, pitam, slušam, nešto piskaram, zapisujem, gledam, gde mogu nešto čeprkam. Nikada to nisam ja radio sa željom da jednoga dana objavim knjigu. To je došlo ovako... Lično znati želje. Vrlo slučajno. Uz pomoć Lagune moram da pohvalim i da priznam i odam njima zahvalnost i priznanje, jer su primetili neke moje pričice na internetu koje sam onako za svoju dušu objavljivo i za te moje drugare, prijatelje. Pa onda je tako došla ideja da ajde da je te tvoje pričice, ako ih imaš više, ja kažem imam i koliko hoćete, mislim, ja ih kupljam godinama, pa ajde napravimo jednu. Ja sam... I tako smo ušli u to. Često sam u ovome, u knjižarama. Da li ovaj konglomerat oko Lagune, da li ovaj oko vulkana, mislim, to su da. Dve glavne, i kad ono gledam i pratim kako se, znaš, kao kad imaš onu mapu istorije sveta, pa kad je ono, kad se mrda, gledam da je te knjige, pojavi se ovde, pa se pojavi, pa se pojavi gore, pa uđe nova knjiga, znaš, ono, pa pratim i radujem se što ti si entry level za mnogu mladu ovu populaciju koji nikad nisu čitali, i onda čite ovo jako interesantno. Eto, ja sam presećan što je puno njih mi se javilo. Kažu, prvu knjigu smo dobili na poklon ili šta znam. I oni pročitali jednu pričicu i svidjelo mu se lagano. Nije uopšte neka drama da on mora sada... 20 minuta pre spavanja. Ma kakvi, pa da, naravno. I on, jop, će ovo je lepo, čekaj da idem drugo, treći, i on tako ušao. I to je to. Ja sam pobedio. Jer je želja moja bila da ako jedno dete ili čovjek ili osoba uđe, da čita. Da počne da čita. Ja sam pobedio. To je to. Knjige su, tvoje ti si napisao, ako iz moje perspektive, relativno brzo su se desile prva i druga knjiga, pa mi nešto ono izmaklo iz ovoga, i onda sam počeo ponovo da se bavim tobom. Ratnih sunca, mogu da kažem da je tvoj... Trenutno. Da. Trenutno knjiga koja je u prodaji, koja je, da kažemo, u nizu od četiri posljednja, a inače se sve četiri lepo kotiraju i dalje da. U prodaji. Ratnih sunca je posveđena, ja sam iskoristio u priliku da ti poklonim, donosim jednu, Ratnih sunca je knjiga koja je posvećena profesoru Branku Laloviću, našem čuvenom solaristi koji je bio nuklearni fizičar u institutu Boris Kidrić u Vinči. Pre svih. Divan, sjajan, genijalni um koji je ostavio dubok trag u nuklearnoj fizici. I toliko dubok trag sa profesorom Ajdačićem i njegovim kumom i ekipom koja je tada radila, da su 10-20 godina citirali njihove radove, u fizici nuklearnoj. Oni su se bavili prvi merenjem, da kažemo sada, atoma, na tom atomskom nivou, još 60. godina. Ali profesor Lalović, 70-ih, kada je video i uvideo i sagledao da će svet upasti u jednu energetsku krizu, okrećio se proučavanju alternativnim metodama i alternativnim izvorima energije, među prvima u Jugoslaviji, i okrećio se posebno suncu. I tu je on ostavio još dublji trag, zato što je 80-ih godina prvi na svijetu se setio da tada najnovi amorfni silicijum, materijal koji je upravno pronađen, pomeša, stavi i od njega na parče aluminijuma napravi jednu solarnu ploču, odnosno solarnu ćeliju, koja je pokazala tada izuzetne za to vreme. I to je osnova svih današnjih tehnologija. I on napravi revoluciju na svetskom nivou. Amerika poludi, krene u proizvodnju. On je tada napisao ugovor tamo sa njima da želi 30% od toga da se proizvodi u Srbiji. Tri fabrike su pronađene koje su pristale da rade, Nisal Niš, Elin Valjevo i još jedna, sad mi iz glave ne mogu da setim. Nije li elektronska industrija Niš? Nisal se, da, to se zvalo... Nisal, odvojeno su. To, pa jedna iz Niša, sad ne mogu tačno kako se vodi kao... Ja sam za tvog tog ujaka, da kažemo da si imao tu srećnu okolnost da si u takvoj porodici, kad sam studirao fiziku, ja sam vidio to. Ima njegova ona... Njegova i fotografija. Dalje stoji na fakultetu. On je u Nišu ostavio i to dubog trag. On je predavao i nuklearnu fiziku i solarnu. I njegov najbolji mentor, njegov najbolji učenik
nego njegov učenik, profesor Tomislav Pavlović, je posle bio i dekan fakulteta matematičko ili filozofskog, ne znam kako to spojeno tamo ili šta je, i profesor, i on je čak i učestvovao u ovoj knjizi da mi pomogne oko objedinjenja tih podataka i svega što sam našao u arhivskoj građi, a imao sam sreću da nasledim kompletnu zaostavštinu profesora Lalovića. Do duše, kasnio si 20 godina. Kasnio sam, ona je bila sakrivena i nisu želeli da mi daju do trenutka dok nije izašla iz nekog roka vojnih, državnih i ostalih tajni, i dok nije pokojni poslednji ujak umro koji je to čuvao i ostavio poruku da se te tri kutije donesu meni. I iz te tri kutije, to su sve originalni dragulji, zapisi, dragulji, da, ja sam izvukao i napravio ovu knjigu i vrlo sam ponosan i ja ću sad koristiti priliku. Mnogo mi je drago, imam naravno knjigu, kupio sam, neka, ali da, ovo mi mnogo znači. Jer od kad si ti počeo da pišeš, ja sam rešio dilemu šta da kupujem za rođendane. Tako je. Znači, ono, potpuno ležerno, znaš, ono, kupimo cveće knjigu, tačka, nema sad, da li ćemo da kupimo bombonjeru, viski. Ja od kad nosim knjige na poklon, na svadbe, mene više ne zove niko na venčanja. Milina. Danas je 27. Juče mi je Jovanu bio 24. rođendan. Bravo, čestitam. Kao juče da se rodio. Izvolite. Uvaženi Žiko, puno hvala. Viš sad, jedna paralela sa Lalovićem, Ratnik sunca, divna knjiga, paralela, da bi nauka bila prihvatljiva, mora malo da se razblaži, da entry point bude niži. Da. Tako da su i Lalovića nazivali esterni fizičar, koji je želo da fiziku približi ljudima koji ne zna šta je fizika, da ih zainteresuje, i na neki način ostaje u nekim krugovima sporno to naučna televizija kao nema nikakav značaj. Jer jedini način da se približi ljudima nauke, da im je bukvalno približiš. Da. On je bio stvarno promoter među prvima. Ovo je solarni pasulj. Ma ne, ma šta je on radio? Koliko on puta bio na televizijskim emisijama gostovao? Koliko je davao? Za Galaksiju, tada je bila Galaksija časopis vrlo popularan i danas izlazi u elektronskom formatu. Stanko Stojiljković, inače vrsni novinar iz nauke, izdaje to vzdušno, ali tada Galaksija je bila popularna časopis. Branko Lalović je bio čudo od čoveka i on je smatrao da deca treba i svi da se uključuju u nauke, bilo koje, to nije sada bila samo fizika. E to i mi imamo neku misiju. Zato što ako dete ne vidi, ne osjeti, ne pipne, mi smo u školi, verovatno i ti, imali smo sekcije gde smo osjetili, pa sam ja tamo se opražio na kalaj. Na ovoj milici, da. Pa sam video radioamateri šta rade u sedmom razredu. Taj sedmi razred, šesti, sedmi, osmi, to je granica kada dete mora da se zarazi sa nekim crvićem. Mi to danas nemamo. Našao sam to negde i sviđa mi se kada prestane da traži zadovoljstva, kad traži svrhu. Znači, to je granica kad prestaješ da budeš dečko i postaješ, ono, ideš ka tome da budeš čovjek. I dao si mi šlagvort. Ti si veoma rano otkrio sa koje strane se drži lemilica, da nije sa tople, nego sa hladne, i naučio si se da popravljaš, kaže legenda za tebe, da si vezanih očiju mogu onaj elektronski televizor, onaj, kako se zove, spektar senzumat. 75. Tako je. I da su dolazili ceo komšiluk, ono, na kod čuda od deteta koji popravlja, da si veoma rano počeo da zarađuješ od toga, neformalno, malte ne više nego tvoji roditelji, pa nam ispriči taj deo, to je mnogo meni interesantno, kako si ti čekao da svane zora kad postaješ punoletan da otvoriš firmu. Ne, malte ne, ja sam više zarađivao. Ja sam bio stvarno fanatik za to, za elektronikom, za popravkom, za rešavanjem problema. Nisam ja im bio tog trenutka ni toliko okrenut zaradi, razmišljanju o parama. On je kolateralna dobit. Ne, nego samo da rešimo taj problem. Ovo škripi, ovo krči, ovo šušti, slika mrda. To je bio moj život. Da ja to rešim. I ja nisam mogao. Ja sam stvarno bio fanatik. Ali moj sadašnji kum, Rade Gregorijević, od koga sam učio elektroniku, on je bio dupli fanatik. Ja sam imao sreću da njega upoznam. On je i dan danas. Ja sam radio vezanih očiju, on radi vezanim ruku i očiju. To je neverovatno. To ne postoji kvar koji ne može se popraviti. Naravno, danas je to teško, zato što danas su blokovi i sve to druga tema. Ali u ono vreme, sve smo radili. Oni i ja smo se udržili, ja sam imao 16 godina, on je tada imao 20, vratio se iz vojske, 21 ili 2, ne mogu da setim. Mi smo se udružili da napravimo jedan servis
I krenuli smo da prvo komšiluk obavestimo, da pokčenjamo, da popravljamo u podrumu. Napisali smo letke neke, pa smo ih ubacivali po sandučićima i onda to jutro krenulo da zvoni telefon kao sumanut. Svi su u kućama imali neki uređaj, kasetofon, nešto. Ili znači dve struke u isto vreme, da budeš majstor i da budeš marketer. To marketing mi je bio, išao mi je od malena neverovatno i taj prvi letak sam sačuvao kući da pokazujem kako sam ga osmislio, da ima slovne greške naravno, ali ko te pita, vozi, on je urodio plodom. U jednom momentu, mi smo bili zatrpani koje kakvim krševima i nekim televizorima, radioaparatima, nema što nismo prihvatali, sve znamo. I tako je to krenulo. Međutim, kada sam ukapirao da ja, išao sam u Nikola Tesla školu elektrotehničku u Beogradu, imao sam tada i sekretaricu i vozača, biznis je krenuo. S koliko godina? Pa, 17, eto, na primjer. Čekaj da ponovimo, sa 17 da, sam sposobio da imaš sekretaricu i vozača. Pa, u prvoj godini srednje školi, kad je to, znači 15, 16, sad ne mogu ovako da... Ne čekiram te, nego ću da... Da, nego prva i druga, podvučem. Pa da, već sekretarica, obavezno. Odmah sekretarica, odmah vozač, ili ja nisam imao vozačku, trebalo mi je neko ko će da nas vozi do Nemačke, išli smo svaki vikend u Minhen. Priča nam to. To je obavezno bilo. Ni Rade, ni ja nemamo vozačku dozvolu, idemo u Minhen da kupujemo delove, Schiller Strasse se zove ulica, BG Elektronik, čuveni Željko Savić, i dan danas živi zdrav, radi na Hilandaru i neke druge biznise. To je 86. godina. Da, 86. Ja sam 87. stavio me tata u voz da kupim XT, isto. Tu, pa da, kako se zove, sad sam me podsjetio. Preko Ljubljane, preko... Tako je. Tako je. Mi smo išli kolima, uzimali smo renta kar, sećam se, i imali smo jednoga ko nas je vozio, imao je vozačku dozvolu. Idemo petak, vraćamo se nedelju, kupujemo, to je bio naš cilj. Sve, u džakove, to su kupovali delići, ploče, to su se srali, to samo se kupovalo. I, međutim, onda je to još prolazilo preko granice, niko ni ne razumeo šta je to, kak je to kršilom neki... Ali kada smo primetili da možemo da radimo još malo bolje, kvalitetnije, i da taj trenutak bio presudni da ja registrujem servis. Ali ne mogu da registrujem servis, nemam 18 godina. To je bila drama. I oni su tražili da napunim budem formalno da budeš punoletan. I ja sam 3. septembra rođen i ja se sećam to, evo, to postoji u dokumentima, vidi se da mi je dozvola data, na primjer, sad 4. septembra, 5. ne znam. Moram si 3. da podneseš. Bukvalno. Ja sam podno ranije, ali su očekali da, i mi smo, ali i to je druga stvar interesanta, na toj dozvoli piše, dozvoljava se Živojinu Petroviću da bude TV mehaničar. Ja idem u Nikola Tesla, još nisam završio, ili jesam, ne mogu setim sad, već 3. godina u stvari jesam, završio sam prvu diplomu, imaš posle 3. Malu diplomu. Da? A kaže, i to registrujemo to kao dopunsko zanimanje, a kao glavno zanimanje džak. Fair enough. I sad ja sam kao ovamo džak, a ovamo sam dobro, i tako kreće biznis. Samo da bi razumeli, recimo, mladi ljudi koji ovo gledaju, ne u parama, nego u onim relativnim vrednostima, koliko si ti zarađivao u to vreme odnosno na prosečnu platu, imajući veće znanje od bilo koga u ekosistemu? Koje... Sad možda, sad mogu da pričam, računam u glavi da li je istekao rok. Šalim se, nego... Ništa, ali, idemo dalje. Nema veze, nego znam samo trenutak da odlazim u vojsku, znači to je 18-19 godina, jel? Završio sam 4. razred. Kupiš voz da odeš do Sarajeva, tako? da, 4. razred sam završio, odlazim u vojsku i mog pokojnog tozu oca Rade ostaje u servisu, sekretarica, mi imali smo im još dva radnika posle koja su došla da nam honorarno, odnosno, ja se sjećam samo da sam Tozi pokazao mom, inače to za stari kov, stara garda. Malte nemo neprijatno što si privatnik. Ma ne, on je dobio dva ordena zlatna za rad, kad je dobio drugi orden, ukapirao je da zakon dozvolja više da vrati drugi orden zlatni. U komunisti tamo, ovi mu rekli, Tozo, ti si zaslužio 3 ili kući nazad. Toliko je on bio... I ja njemu dolazim i kažem, Tozo, ja večeras idem u vojsku. Rade ekipa ide sa mnom da me odvezu, ono će se vratiti, Rade će da nastavi servis da radi. Da ti pokažem ovo. I imao sam neke cevi u servisu. Pune para. Ja mu kažem, tu su pare, Tozo, ako ne da Bože nešto bude. On kad se nije šokirao čovjek, šlogirao. Mi smo toliko zarađivali, ali ne zato što smo mi hteli da zaradimo. To je ono što se vraćamo na početak priče. Naprimjer, evo, moja majka lekar, to je samo interesantno, ona nema blage veze, nije imala sa biznisom. Ja celu noć radim, kasnim u školu, odlazim u školu, uvek tamo kasnimo, to je...
ostavljam na stolu, u servisu ostavljam prepodne, pošto servis radi od dva sata. To je jedini servis koji u Beogradu radi od dva sata. Ja mora idete u školu. Majstor ide u školu, pa te ne može da rade. Ali pošto prepodne dolaze mnogi da uzmu robu, ja sam napisao na televizorima Pera Perić, besplatno, ne treba da platiš. I jedan dan dolazim u školu, mama kaže, slušaj, ne dođe vam. Vidi, ja sam danas izdala 5-6 onih televizora dole, došli su ljudi, uzeli, ali ništa nije, ti si sve napisao da ne treba ništa platiti. Kako to će? Kaže ono, ja sam lekar, sine, ali mislim da ti grešiš, da to ne može tako da ti mora da nešto, ne kaže, mama, ne brine ništa. Taj Pera, taj Mika, taj Laza. Doveli 10 ljudi. To je ludilo. On je toliko častio, on je toliko bio oduševljen. Pa su oni doveli sledeći da. Mi smo toliko imali para u jednom momentu da je to bilo stvarno neverovatno. Stvarno, za servis, neverovatno. To je bilo vreme 90-ih, početak 90-ih i 91. kada Ante Marković dozvoljava da se preduzeća registruju. Zakon o preduzećima, ja među prvima registrujem preduzeće sada, koje će se baviti trgovinom tih tehničkih uređaja, jer sam već otišao korak dalje, primetio sam da sam prevazišao. Da li je to čuveni procesor? Procesor Commerce i te ukreću ludilo nad ludilima. Ajde to da pričamo. Pa isto, inovativne metode marketinga, poslovanja, ophođenja prema kupcima. A čuveni slogan? Čuveni slogan je došao 2-3 godine ranije, 2-3 godine kasnije, oko 93. i 4. 200 zove. Pozovite smesta 655-200. I to je postalo toliko pomama za tom reklamom i za pozivima i za uređajima koji smo prodavali. Ali nije samo to, kockice su se poklopile. I taj period, to je bilo gladno tržište gde mi nismo imali video rekordere, nismo imali lepe veš mašine, televizori su bili domaći i ti si napravio most koji nam je doveo zapadnu tehnologiju. To je bilo i edukacija i obrazovanje. Svakom smo posvećivali pažnju kako se koristi televizor, kako se koristi ovo, kako se koristi ovo. To je bio osmeh na licima. To je bilo jedno taka pažnja. Taj kupac je bio Bog kod nas. Kupac je sve. Ne postoji da nismo rešili problem. Ako je on nezadovoljan, ako trunku vidimo da je nezadovoljan u njegovom izrazu, odmah vraćamo pare, odmah novo sve. Ne sme da bude on nezadovoljan. Jer ništa nećemo izgubiti za jedan televizor gore dole. Šta ste sve uvozili tada? Šta je bilo ono, wow? Sve. Ja sam se opredelio da ne uvozim, to je isto bilo inovativna metoda. Nisam bio spreman za uvoz, ja sam to ostavio velikim igračima. A sam od svih njih uzimo, iz Niša ima par firme, dakle sam uzimo, i svih koji su uzimali po Srbiji, koji su uvozili, ja sam uzimo, šta me zanima, i na jedno mesto gurao. I to je bila moja vrednost. Bio si agregat za sve uznik. Kad vi uđete kod mene u radnju, imate sve. Sve, jednostavno, zabezeknuto se. Sećam se pejđeri, oni su pojavili pejđeri, prodavao je Bel Padžet, tada braća Karić, nakon što su sa Zoranom imali problem, Bel Padžet kreće da prodaje i to oni prodaju samo kod njih, ako odeš tamo i uđeš, nema da kupiš ništa, nego samo kod njihovih prodavaca. I ja onda odlazim sa idejom da čekajte, dajte da ja prodam u mojoj radnji, da to malo krenu, nekom Žiku ne može, mi to prodajemo ovde, pa što ne može, pa tako je pravilo, pa ko je pisao pravilo, pa čovek, pa dajte da vidimo, da promenimo. I ja dođem na ideju, kažem, ok, kupujem 100 pejđera, ali kodirajte ih odmah. Samo ih molim, nemoj da ih stavljate imena. Nego nosim ih pa... I što to samo prepakuješ? Javit ću vam koje ime, pa vi upišite. I oni kažu, pa hajde probamo. I tako ja krenem u pejđere. Te godine, kad sam počeo da prodajem pejđere, mene su proglasili na kraju godine za najboljih prodavca pejđera u Srbiji i pitali me koji bi želeo broj da imam. I ja sam rekao, ja bih želeo broj 13. Moj drug Ivica Koran, koji je bio marketing menadžer u toj kompaniji, kaže, pa to je moj broj. Ja kažem, pa pitali ste me, on izvedi, dade me, zaslužio si. I tako sam ja imao broj 13. Samo da objasnimo za mlađe gledalce, pager je bio jednosmerni SMS sistem, stigne ti poruka, ti onda zoveš telefonom kao, sine, dođi kući, gotovi pasulj, ili stigla cisterna, dođi na granicu. A znaš kako taj, ja kad sam donao te pejđere u izlog u radnju, ja sam poređao sve pun izlog i pejđera. Onda dolaze, brate, šta je ovo? Ja kažem, pa to je pejđer. Daj 3 komada. Nema veze, roka je, nosi. Mnogo divno. Ta inovativna metoda pristupa prodaji, ponašanju, ophođenja, to je ono što je mene... Sad idemo ovako. Kako ja razumem tvoju karijeru, ti si osetio trenutak kad prerasteš biznis, možda nisi lepo osetio trenutak kad treba da batališ nešto što ne ide, ali ti si umeo da uspešni biznis da prerasteš i da pređeš u sledeću fazu. Onako, za nas koji pratimo sa strane,
poprilično vešto, sad ne znamo tačno šta je bilo, ja ne znam šta je bilo ispod haube. Da čačnemo ovaj, što si imao ovu školu. Imao sam veliku školu za računare, strani jezik. Imao sam veliku marketing agenciju. Među prvima menjačnice u Srbiji. Imao sam prvu registrovanu poštu, privatnu. Kako je to išlo sa poštom? Eto, to nigde nema da se nađe na internetu. Sad je to, sad je to viđemo, sad ima to. Ali ovaj, pričamo 2001. godine. Ali tog trenutka ovaj, je bilo stvarno inovativno, da je šok bio da imao sam pečat onoj pošti i sve. Samo što nisam pošiljke, ja sam se opredelio za uplate i isplate i takve neke stvari, da sam uzimao mali delić 0,0 ne znam koliko procenata, a vama se isplatilo da ne morate idete u poštu, već na mom šalteru to uradite, gde sam imao na Beogradskom sajmu, bilo je 800-900 prodavnica, zamislite i sa njih 900 ujutru predaje pazar. Milina. Ma malo ludilo, to nema šta, ja sam završio priču. Tako da, međutim, ono sam teo da kažem da mi preduzetnici imamo jedno pravilo, odnosno ja to promovišem, nije, ne samo da je važno kada treba da kreneš sa biznisom, već je mnogo važnije kada treba da staneš ili da se prestrojiš ili da se levo, tako, desno. To je ono što je u preduzetništvu veliki problem za onu bebu, vraćamo se na početak one priče, jer kad ti rađaš bebu u biznisu, neku prodavnicu, radnju, trafiku, nebitno, ti se emotivno okrećeš prema njoj. A racionalna ta strana mozga ti je malo zastala i ti sada ne ide ti dobro, jao, još samo mjesec da prespojim ovaj mjesec, pa će sljedeći biti bolje, pa dva, tri, četiri, emocije, i ti propadaš. Tu mora da bude balans između racionalnog i emotivnog. To je vrlo važno. Ja bi se, mislim, lepo obradovao sam se za Ratnik sunca, bi se više obradovao da si mi donao knjige o ovome elektronskom biznisu i o preduzetništvu koje si pisao početkom 2000. godina. Jeste. One piručnike, to mi je promakao, sam to negde pipao, gledao, da, i to jeste. Sad ne znam gde je, šta je. Jer si ti u to vreme, pre svih, da, pre nego što se to uopšte postojalo kao izvodljiv koncept, napisao si, čini mi se, ja izlačim sad iz svojih sećanja, priručnik za e-biznis i priručnik za preduzetnike. Prvo smo 99. kada je bombardovanje zarušeno, razumeo sam da je, tad je bilo mobilni telefon, ušli su mobilni telefoni, ovaj, ali je bilo vrlo slabo znanje o telekomunikacijama, o radiotehnologiji, o mobilnim telefonima. I 99. sam došao na ideju da pokrenu jedan časopis, obrazovno-edukativni, koji će građane ne samo promovisati mobilne telefone i marketing brand, uvlačiti klijente, već i edukovati građane kako, na koji način da upotrebljavaju, koristiti, jer krećemo u jednu sferu, novu, internet kre, ludilo, niko to u Srbiji još nije ovaj masovno gledao. I 99. taj mobilni, taj časopis se zvao Mobilni magazin. Pomama. Mi ne možemo stignemo da ostampamo koliko se to prodaje. Strašne pare zarađujemo na reklame, na prodaju, časopis mesečni, divno. Kreće internet, 2000-2001. Ja shvatam da ćemo krenuti u biznis preko interneta. To je sad ovako pričati građanima i publici. Izgleda jednostavno, ali je bilo da, nevidljivo. Ali sad je kao šta to. Ali tada, kad vi, mislim, dobro, nećemo sad se vraćati. Dolazim na ideju da pokrenem časopis koji će edukovati građane o e-poslovanju, poslovanju na internetu. Pre 21 godina. I prvi problem koji sam imao da nađem ko će to da vodi. Jer niko to ne zna. Kako da vodiš da budeš urednika, ne znaš. Ja sam sve koncept napravio, smislio, ali pošto imam više biznisa, ne mogu sad ja da budem urednik, jer moram neko da radi. Mislim, to je logično. I sad ja krećem u potragu i nađem pokojnog Miloja Sekulića. Čovjek je bio van tog stroja, uopšte on nije bio u tim vodama, on je radio CIP, gde je pokojni Mrkonjić radio. Ja mu kažem, bi ti volio da mi pokrenemo to? On kaže, kako to? Pa ja kažem, ajde polako, vidjet ćeš što je to. I mi pokrenemo e-magazin. Prvi časopis posvećen poslovanju na internetu, učenju naroda kako se posluje, kako se radi. I taj e-magazin, kao i mobilni magazin, kao i sve do tada, kroz inovativne metode i postavke i rukovođenja i marketinga i uopšte sistema rada, on izbija na broj 1. Gori sve, gori Srbija. Unutra 20 banaka se reklamira. Traže se list više. Cena se ne pita. To je jedna agonija, jedna nemoguće. Pritisak na nas. Hoće broj još da se proširuje. I mi ne možemo. Mi držimo tenziju. Ne može, nema mesta. I to je tako lepo ispalo
da sam ja onda 2004. napravio jednu knjigu koju sam nazvao, a tada sam već imao više biznisa koje sam usavršio i doterao do jednog, a sve su biznisi od nule krenu, to je interesantno. Nije da nisam... Primećiš da ne pitam više o parama samo. Ne, bio malo lepo više, ma nema veze, ma pare uopšte mene zanimaju, to je ni dan danas. Tamo, ja napravim jednu knjižicu koja se zove, nazove me Budi guru menadžer. I ja odem u štampariju, kažem, ja imam tekst, ja sam smislio, oni kažu, važiko, a hoću da ta knjiga bude mala, džepna. Kaže, kako džepna knjiga, to nema, ne može to, nije, ko da se vidio to? Pa napravite jednu kao ovaj džepnu i ma kaže, ali na tvoju odgovornost, ja kažem na moju. Pa šta će ti džepna knjiga? Ja kažem, ma ne brinem. I mi napravimo džepnu knjigu Budi guru menadžer, koju sam ja odmah uspostavio i to je prva knjiga koja se prodavala u C-marketu i ovim na kasama. Imate, prođeš na kasu, dok čekaš da ti ona... Znači, i to si izmislio. I one stoje, šta je ova knjiga? Daj dve, daj jednu, daj dve. Na trafikama, daj jednu. U džep, u torbicu, vamo, tamo. I ja sam, ne znam, na primjer sada ovako iz glave, možda 30, 40, 50 hiljada tih knjiga, to je sačuje Bože i sakloni bilo. One nije mogu štampar da veruje šta radi i šta štampa i koliko štampa. I onda su počeli telefoni da me zvone, da me traže, da ja gostujem da, na predavanjima raznim. I ono je to bilo interesantno. Čekaj, što ja ne bi stvarno neku firmu... za consulting? Pomogao ili ne znam, da odem da predajemo, da nešto napravimo neku temu. I ja ajde pristanem. I ko za male preodem u jednu firmu, da nije bitno sad koja je. Međutim, tamo na tom, u 5 sati oni zakažu, meni je to bilo čudno u 5 sati, ajde dobro, ja odem, oni svi zaposleni kunjaju, vrte, gledaju telefone. Već krenu vremena, umorni ljudi. Ja sad, izvinite, žurite. Pa ne, kao, aj, samo pričaj. I nema toga ništa. I ja kažem ovome, gazdi, znaš šta, druže, hvala tebi ovo, ali to je glupo sve. To samo da bi ti možda, ne znam šta, meni tih honorar taj za to, ne znači, jer ostaću u ružnim sećanjima ovim ljudima ovde. To je bila jedna katastrofa i to je potez koji ne treba ni danas koristiti da vi na silu zaposlene terate da oni idu da slušaju neka predavanja, a posebno van radnog vremena, a posebno... Neplaćeno, da. To je, mislim, i ja sam odustao od toga i vratio sam se u ovom prvobitnom sistemu učenja, a to je, da kažem, tet-a-tet, u smislu da uvijek imam 10 odabranih najboljih koje sam smatrao da su najbolji moji, ja ih volim da ih zovem, moji drugari. To su sve ekipe koje žele da rade, da se bave biznisom i ja onda sa njima radim interno i tako i dan danas imam. Oni odlaze, novi dolaze i tako. Kao u staroj Grčkoj što su filozofi imali svoje džake. Tako da, eto, to je otprilike 7-8 njih uvek je tu. Wow. Nisam posle više imao ta predavanja i nekako mi to... Ne osjeća se energija. Mislim, danas postoji, verovatno. Da se to je bilo pre 20 godina sad. Vremena su se promenila, ali eto, to mi je moj sistem rada. Tako da sam bolje, primetio sam da bolje da njih sedmoricu naučim, ili sedmoro, ima i devojaka, nego da izgubim vreme energije na hiljade nekih publike, a da nijedan ne ode... Kada im ispričaš šta, ne znam, od 100 njih 70 shvati. Kada im objasniš kako, svede se na 15. Kad kažeš, uradimo prvu vežbu četvorica, uradimo drugu vežbu niko. Niko. Mislim, to je žalostna slika. Karakiram, a to je to. Sad idemo na tvoju omiljenu temu. Radioamaterstvo. To je još od osnovne škole. Pa zašto? Zato što radioamaterizam je jedini hobi koji je toliko plemenit od svih hobija. Svi hobiji su dobri i to moraju deca da imaju. Mene je žao što današnja omladina nema hobije. I ne razumeš šta je, recimo, radioamaterizam. Ma dobro, ali hobi, Milane, da bar bilo koji hobi ima, bilo šta, da crta, da secka, da lepi, da skuplja, da razmenjuje, da... Da nisu samo konzumenti, nego da su kreatori. Jao, majko moja, kako je to teško objasniti, kako je to njima, jer oni kad uđu u taj svet hobija, ne samo da oplemenjuju svoju dušu, srce, znanje, oni prazne ali, svoju jednu... Ali, Žiko, treba si tvoju facu da viš kad sam rekao radioamaterstvo. Pa jesi, kao, zato sad kao ja... Kao oni zapošljeni, kad si došao 6 sati popodne, da si rekao, ajde te kući, si ono, šta? Može. Jeste, to je. I ja sam u osnovnoj školi zavolio radioamaterizam, kad sam vidio da je moj učitelj, nastavnik tada prikazao, imali smo Oto se zvalo
čas opšte tehničkog obrazovanja, on je bio radioamater i nešto mu šušti, šta je to, pa kaže radio stanica, kako to, šta je to, pa ja pričam sa nekim, ne znam, iz Mostara i Mostara, tad nije bilo mobilnih i ovih, i tako sam ja ušao u taj radio svet. Kako je jedno ludilo. Objasni šta je radioamaterizam i kako on opstaje dalje u svetu ovih komunikacija koje imamo sada. I vrlo popularno. I još jedna stvar, kako ste, kako funkcionišete vi u slučaju raznih vanrednih okolnosti iz vreme rata, iz vreme ove poplave. Mi radioamateri smo ljubitelji radiotehnike, ljubitelji elektronike, fizike, elektrotehnike, raznih naučnih tehnoloških dostignuća, ljubitelji digitalne tehnologije, to je sada hit digitalni radioamaterizam. A radioamateri su ljudi koji imaju svoje uređaje, da li ih sami prave ili ih nabavljaju, ili to je sad druga tema, uređaj koji odašiljava i prima radiosignal. Imamo naše antene, kablove, trudimo se da te antene postavimo na određene bolje pozicije, to su krovovi kuća, zgrada ili neka brda, neka kako de. I da naš signal, kada pritisnemo mikrofon i kada nešto kažemo u mikrofon ili Morzovu azbuku otkucamo, na taj naš signal ode što dalje i da ga tamo neki negde u daljini prihvati, primi, ukapira šta si rekao i da ti vrati uzvratno i se mi tako upoznamo. I radioamaterizam je praktično prva društvena mreža na svetu koja je krenula da širi prijateljstvo, drugarstvo, upoznavanje putem radio veza da ga vi ne vidite i ne znate ni gde je i nikad ga niste ni uživo upoznali, ali ste se ovako preko radio veze upoznali. Radioamaterizam širi jedno znanje, saznanje, širi nauku, obrazovanje. Radioamateri čine ovaj svijet boljim zato što ne samo što kroz to učimo decu i fiziku, pomenuo sam sve nauke koje se pojavljuju u toj sferi, već radioamaterizam je hobi koji u nede Bože nekim vanrednim situacijama, pošto smo mi radioamateri obučeni, da sad kad nestane i struje, i vode, i grejanje, sve kad bude nestane. Samo stavio radioamateri i amebe. Mi imamo solarne baterije, mi imamo solarne ćelije, mi imamo antene, mi imamo ruksake, mi možemo nas 3200 trenutno ili 3500, možemo preko noći da se popenjemo na bilo kojoj tački po Srbiji i da napravimo mrežu sistema radioveze. A vi znate svi da u ne da Bože tim situacijama informacija je najvažnija. Da stigne od tačke A do tačke B. Samo se neži. I to je to. Nažalost, nažalost, nas radioamatera se sete samo kada dođe takva neka situacija. A do ovog trenutka Srbija, iako smo imali obećanje od svih ministara policije i od svih ministara i premijera, od ovog trenutka radioamateri jedini u regionu nisu uvršćeni u štab za vanredne situacije u koji se nalaze 80 i nešto kompanija i firmi i organizacija, samo se radioamateri ne nalaze. I ja apelujem na Bratislava Gašića i čuvenog Batu da i on sada razume, iako je novi ministar policije, da shvati važnost radioamatera. Uvaženi Bato, ako gledaš, evo. I neka mu prenesu službe. Da pokuša da razume da radioamateri, posebno u tom KT frekvenciji, to su kratki talasi. Zašto KT? Zato što ako ne da Bože dođe do nekog sloma sistema, a moguće je da dođe, to smo vidjeli da li zbog ne da Bože rata ili ovih nepogoda elementarnih, na kratkim talasima radioamateri imaju uređaje, mi svi imamo te uređaje, možemo ih u korist države uneti da ih upotrebimo, jer taj signal preko KT-a može hiljade i hiljade kilometara da preleti. Što je kraći, dalje dobacuje. Tako je. I mi to možemo da im damo kao pomoć, kao backup sistem, a to smo pokazali i 99. i 2009. 10. kad je u Kraljevu bio onaj zemljotres, i 2014. kada su poplave bile u Obrenovcu i svi su bili zdušno uz nas, ali mi sad molimo da ne bi se radioamateri ugasili u Srbiji, jer mi sad opstajemo samo na osnovu entuzijazma pojedinaca nas koji se ulažemo, da država jedan mikron uloži bar deseti deo od onoga što su uložili Hrvatska, Makedonija, da pitam, Bosna, kako je u okruženju i u svijetu. Svi su prihvatili radioamatere, zagrlili ih i uveli ih i dali im delić da oni mogu da opstanu i da razvijaju. Samo da pitam, da li ste vi kao radioamateri to iskomunicirali sa državom? Ma kako da ne? Pa ja, oni mene svi znaju tamo. I ništa. Pa Žiko, čekaj da rešimo ovo, čekaj da rešimo ono, čekaj da lako ćemo s vama, vi ste naši. Ma jeste, mi smo vaši naši, ali nama treba malo sistemske podrške.
Znate koliko nama treba za, da sistem održimo? Treba nam 2-3 miliona dinara godišnje, Milane. A to je veoma značajno ako ne dođe do ne daj Bože. Mi sami skupljamo to. To su, mi iz svog džepa dajemo svi. Da, a šta za državu 2-3 miliona dinara godišnje da za sistem radiomaterija 3.500 nas da budemo spremni? A da budemo... šta je tačno to održavanje? Šta se dešava? Da kupujete vaše uređaje ili neku infrastrukturu? Pa prvo evo šta je. Mi imamo sistem radiomaterije, Savez radiomatera ima potrebe, ima neke repetitore. Ti repetitori stoje na avali, šot, na tornjevima ovim. Oni nama naplaćuju struju, naplaćuju nam kao da smo mi komercijalni. I mi tu već gubimo, mi za to skupujemo svakog meseca pare da damo. Od svog džepa. Nema niko da nam daje, to mi sami. Da ne pričam sada što skupljamo da bi edukovali klince. Jer mora neko da ode gorivo, da se ode u školu, da ovo, da oštampa flyer, da sedi s sobom. Mi sve sami to skupljamo da bi širili tu priču, širili to. Danas radiomaterije nisu samo analogni. Mi imamo digitalni sistem. Najnovi, najsavremeniji digitalni. Kako to radi? To radi isto što pretvaramo u digitalna signal, šaljemo digitalne kodove. I dobijete i sliku, i ton, i možete i videozapis. I preko interneta možete sad imati, ako imate vezu. Mi smo spremni za jedno i za drugo. Samo je trunka dovoljna da država prepozna i da shvati i da razume. Danas ne treba, ali sutra možda će zatrebati. Nemojte zaboraviti radiomatera. Divno. Sad bi se vratio na knjige tvoje. Nisam znao kako da napravim strukturu razgovora ako idem u svaku temu duboko. Nema veze, sve je lepo. Znaš, možda se nekom od gledalca prva tema nije dopala. Meni se jako dopada ta tvoja bivša srpska naučna televizija koja je sada Brains. Od tih tvojih priča, recimo, meni se jako dopala priča o rodi koja je lečena u Istanbulu i recimo taj deo ljudi veoma malo znaju da smo imali super razvijen avionski saobraćaj iz Beograda, gde se letelo svuda, da smo imali nekoliko fabrika aviona, da smo imali prve noćne letove. E, malo taj deo, ja pratim to onako, da. Ne kao ti u treću, ali u drugu decimalu pratim, da ispričamo o Beogradu između dva svetska rata. I recimo tu priču za rodu što ti voliš da pričaš. Beograd između dva svetska rata je vrlo interesantan zato što se ekspanzivno razvijao. To je bilo jedno ludilo. I u zidanju, i u građanju, i u infrastrukturnom, i u ljudskom, i u naučnom, i u obrazovnom. Jedna vulkanska jedna erupcija toga. Kako se to desilo? Pa, završio se Prvi svjetski rat, bol veliki, ujedinjenje, privreda se homogenizovala. Da, malo oslobodili su se investitori domaći, krenuli su, kralje uneo onaj sistem da bogate stavlja da rukovode i da rade, a ne siromašne. Koji znaju kako funkcioniše privreda? Jednostavno krenulo se. Krenulo se u razvitak, došlo je trenutak. I u tom razvijenju toliko priča, naravno, bilo je tu i grešaka, bilo je tu i svega i svačega, ali ja izlačim one lepe, interesantne priče koje su meni onako bile zanimljive. A posebno ta prvi aviotransport životinje koja je povređena iz Beograda, 1900, sad ja ne mogu ovako iz glave, ali 25, 36 ili 35. 33, tako nešto, oko 30. godine. Ne znam, nije, ali nije bitno, sad gore dole 2 godine. Nismo godinama kad smo obvezni da pamtimo detalje. Nema vez, ba da, naravno, ja to niti pamtim, ni brojeve, ništa. Ali događaj je interesantan zato što prvo je u pitanju roda. Drugo, zato što su je našli na Savskom, Dunavskom kupalištu. To je bilo spektakularno. Čuvali je građani. Avgust i septembar imali su još da je hrane povređena bila. Imali su žabe da hvataju da je hrane i to je sve. Kad su vidjeli da više neće moći da je sačuvaju, pazite, čuvaju rodu. Jedno. To je ipak danas i danas interesantno. Kamoli, oni se obraćaju predsjedniku zaštite udruženja životinja, jednom gospodinu starom koji je tada imao i kancelariju u Beogradu, postojalo je kancelarija za zaštitu životinja. Nema ni danas, ja ne znam da li ima. Oni kažu, o kraljevini. Da, oni kažu, izvinite, imamo rodu, on kaže, čekajte, gde je koja roda, on kaže, pa ne možemo, mi ulazimo u zimu u Srbiju, nećemo moći da je ovde, šta ćemo, kućemo, i on se obraća jednoj aviokompaniji koja kaže, mi danas imamo let za Istanbul, hitno, ako možete, pravite kavez neki, treba da bude dimenzija taj i taj, mi ćemo je odneti, i on brzo prave kavez, to je bilo jedna ludilo da stigne tenzija, da napravi, da odvezu. Da se stigne do aerodroma, aerodrom je bio tada na Novom Beogradu, gde je sada Airport City. Oni to nije tako odeš tamo.
se putovalo sat i po do aerodroma, jer to nije bilo brzo da stignu na avion, oni odlaze, stižu, rodu pakuju u avion, odvoze je, ona odleće na, u bolnicu na, u, ovaj, u Istanbul, on se vraća onako sav potrešan od situacije, uzbuđen, seda u kancelariju u centru Beograda i seda na fotelju, dobija srčani udar i umire čovjek. Strašno. Ali je roda spašena i to je prva ptica, prva životinja koja je avionom prebačena, možda i uopšte koja je u istoriji prebačena iz Srbije da se negde leči. Pričamo o sadržaju knjige Nestvarno, stvarno. Nestvarno, a stvarno. Sad se nešam, izvini, da li je prvi ili drugi deo. Pa, kažem ti, prije da sam čitao, to je, pošto kradem priču o tebe, by the way, ukrao sam ti Savčića. Neka, bravo, neka, slobodno. Pa nema veze, ma ja to nemam, ja e, volim da su... Da. Pa naravno, si vidio što sam snimio. Kako ne? Mene je zvao, ja sam vidio kod tebe na ovome, na Twitteru, pa prošlo neko vreme, pošto ja kupujem knjige, mislim i mene, uslovno me smatraju normalnim, ja kupujem ogromnu količinu knjiga, ovaj, volim i volim da čitam, i nabasam na knjigu o Milošu Savčiću 185 evra bilo, a nisu baš nešto bio u kinti. Ja kupujem ovo, gde su pare? Pa ja kupio neke knjige. To su, ne znaš, znaš za tu knjigu, velika knjiga, tu su štampali njegovi saradnici, recimo 30, 50, 100 primeraka, gde opisuje ceo njegov radni vek, šta je sve napravio. To povodom 35 godina ili 15 godina, tako nešto je bilo. Tako je, kažem, da li je moguće, mislim, da su takvi ljudi postoje? Ne, Miloš Savčić je bio čudo. Ma ima takvih, joj. Nažalost, mi smo preokupirani bili prvo novom političkom... Brisanjem istorije. Jeste. Nažalost. Drugo, razne ovde, šta su nas sve ratne i kakva dejstva i sva muke koje su nas dočekale. Mi nismo imali ni vremena da se bavimo time i da... Evo, tek sad malo se... Kažu, mi evolutivno mnogo kasnimo za engleskom, kao oni su... Stop. Mi smo imali prvi univerzitet 900. godine, a mi smo imali licej 1890. neke godine. Mislim, mi ne kasnimo, mi imamo prolazno vreme, u real time smo slabiji od njih, ali smo mi zipovali evoluciju naroda u 130 godina, što su oni radili 1300 godina. Mislim, ima i toga, ali ti ratna stanja i sve nedaće su dosta usporile sve to. I Sremski front i... Evo primjer je Branko Lalović, samo da još jedan puta napomenem. Onog trenutka kad je on osmislio i patentirao solarnu ćeliju na bazi amorfnog silicijuma, Srbija je bila u korak sa svetom. Mi smo bili mikron ispod svetske solarne industrije. Da je on ostao živ, a to nećemo da otkrijemo sada, neka čitaoci, ako se zainteresuju sami, pronađu kako je došlo i šta je došlo, Srbija bi bila lider na svetu po pitanju proizvodnje solarnih panela. Mi danas, ne znam da li smo u nekoj industriji primjer da smo lider. U industriji realitija. A pa to moguće, sad to nisam pratio, ali ne, ovako. Nego televizor realitija. Ali eto, to je, znači, hoću da kažem, može se, ali nažalost to su pojedinci koje mi nismo... Indukuju mi se neka pitanja, nešto će biti možda onako nepopularno. Koje je tvoje mišljenje, pošto pretpostavljam da se analizira situaciju sa litijumom? Moj neki utisak je da lobi Rusa i ovih Saudijaca napadaju svuda gde treba se kopa litijum i da se u javnosti spominje samo ona prljava tehnologija, postoji skuplja, a čistija tehnologija da se vadi litijum, jer je taj litijum je u stvari nafta 2.0. Mislim, onako, to je nepopularno se kaže, jer su svi nešto nastrojeni, ne damo ovo, ne damo ono. Mislim, ko je tvoje, si analizirao to? Pa ja sam malo onako amaterski, nisam ništa ulazio dublje, ali generalno stav imam prema ne samo tom pitanju, već i drugim pitanjima, da država Srbija ima mogućnosti da osnuje telo jedno, da li bi to, ja sam ga nazvao komitet 100 ili komitet 50, zavisnosti od problema, gde bi bili 50-100 naučnika vrsnih, koji bi građanima, političarima, rukovodiocima, sistematizovali znanje. I dali odgovor na pitanje da li je to štetno, koliko, zašto. Ti si organizuo tako komitet već jednom. Jeste, ali za neke, da kažemo, niže, blaže i jednostavnije. Koja je to bila, 91. druga? Koje godine beš? Mi smo Komitet znanja Srbije registrovali 2010. tek. Ali smo neformalno bili
pokrenuli davno i tako dalje. Znači, mora nauka da da ipak odgovor na to pitanje. Da, ne da mi nabadamo. E sad, promaklo mi je, mislim, pošto skačem s teme na temu, jako si mi inspirativan. Nekama, nema problema. I pričamo, najnormalnije. Da li si gledao oni možda moju emisiju o opijumu i u Srbiji? Mislim, da li si upoznan sa situacijom i sa Prizadom i ova zgrada da je tanju? Nisam gledao emisiju, ali... A, mislim, znaš o čemu pričam? Znam kad je bio izvoz veliki, da smo bili jedni od većih... Mi smo lideri i mi smo se preveli budali, mi nismo hteli da potpišemo konvenciju da se ne proizvodi i prodaje opijum. Recimo, ti si mogao da odeš u naš konzulat u Marseju, da kažeš dobar dan, dobar dan. Meni treba toliko i toliko opijuma na mi budu u Čikagu. Može, 4 nedelje, ostavi pare, mi ti donesemo. Sad mene to onako, ja niti mogu nešto dublje da kopam, jer treba da posvetim 15 godina kopanja. Mene, onako, javlja mi se, što kaže onaj kad vrte prsten, da je jedan deo kapitala koji se pojavio u toj srpskoj kulturnoj i tehnološkoj i biznis revoluciji, dolazio od prodaje opijuma. Jer smo imali ministarstvo za prodaje opijuma. Imali smo zavod za Prizad, ne znam koja je skraćenica, ima slike na internetu, zgrada Tanjunga je zgrada tog zavoda. Jesi razmišljao možda o tome? Da bih sada o tome govorio, ipak bi trebalo se malo vratimo i da pogledam analizu finansijsku tog trenutka, koja koliko industrija uticala i donosila. Ja ne mogu iz glave to da kažem, ali znam da je Srbija tih godina bila vrlo, vrlo razvijena i u poljoprivredi. Imamo slučajeva da su naši poljoprivrednici bili zlatne medalje osvajali na svetskim i na ovim takmičenjima, odnosno na tim izložbama, oni su to zvali izložbe, i u industriji posebno imali smo vrlo dobru industriju i ono što si pomenuo, aviona i raznih drugih. Ne bih znao koliko je koja privredna grana. Interesantna je tema, samo sam je načeo. Da. Ali mislim da su to sve zemlje radile i da su to, da je proizvodnja toga bila u okolini kod nas i da je to kao i duvan, pa u Beogradu se proizvodio duvan. Imamo ovde plantaže, su bila duvana vrlo velike u Beogradu. Čak i na Zelenom vencu je bila jedna čuvena plantaža, ispod Zelenog venca gde je sada ova ulica, ne mogu setim kako se zove. Ne moram da, od mene da očekaš, ja sam Nišlija, da sam na Vatove 4, to znam. A reci mi, Beogradski sajam, kako je to čudo bilo tehnološko, privredno, na svetskom nivou? Prvi Beogradski sajam, ako pričamo o njemu, je stvarno bilo čudo, jedno neviđeno, ne samo po pitanju građevina i toga, već ono je bilo i atrakcija velika. Najveći sajam na svetu tog vremena. Da, najveći. Imali su najvišlji toranj za skakanje sa padobranom. I, na primjer, to je, sad ne mogu opet iz glave metražu da kažem, ali to u knjigama mojim ima. Taj toranj je bio interesantan, da su dolaze ljudi iz cele Srbije i šire iz regiona da skaču s padobranom. Oni se gore popenju i skaču dole sa padobranom. To je prva skakonica bila ogromna, 400 metara sigurno, ili 85 metara, ne mogu setim. Najviši na Balkanu i na jugoistoku Evrope bio tada na Beogradskom sajmu. I onda Siemens je imao prvu televiziju, da, prva emisija odatle išla. Da. Ljudi ne znaju. Da. Tražilo se parče da se, sve zemlje su tražili katastarsko parče da sazidaju svoj ekspo, kao što je recimo sad bio u Dubaju ekspo. Yes. Mi smo tad bili u Dubaju. Ljudi to uopšte nemaju percepciju da su tad Lincoln dolazio da prodaje Mercedes. Da, bilo je Ford, ne znam koje kompanije. Naši ljudi su kupovali bezobrazno skupe automobili tada. Jest. Sve što se... Prvih 12 je, mislim, prodato istog dana. Koliko je stiglo. Nisu imali šta da pokazuju posle. Da, ne, zabranjeno je bilo da se nose, nego da... Ali, generalno, Beograd je i zbog geopozicije, i zbog svega drugog, interesantan grad, i uvijek bio centar ovog dela regiona, i to nema diskusije o tome. Tako da nije džabe i 50 i više puta bombardovan i napadan i osvajan i vraćan nazad i u naše ruke. I iz pepela. Da. Hvala vam na pažnji. Ovo je bio Živojin Žika Petrović, jedan od 2 miliona. Koliko si našao Živojina da ima? Ti voliš to da... Našao sam 24 malih Živojina do 14 godina starosti širom Srbije. Koje si
I oni su sad već malo i porasli i sve, ali to je bila velika akcija Živeo Živojin i mislim vrlo interesantna povodom 2014. povodom 100 godina od Kolubarske bitke i velikog uspeha Živojina Mišića i ta akcija je bila vrlo zapažena i interesantna. Čovjek sa prelepim imenom i sa još interesantnijom biografijom. Zapratite kanal Milan Straumann TV, pritisnite zvonce da vam izađe notifikacija. Žiko, mučus gracija što si bio moj gost. Hvala i tebi i vidimo se dalje.